veliki pozdrav svima, evo sada drugi put svima se trebu. I pozdravim sve moje fanove, kao što vidite. Znači sada mi se ne propatio, znači zove se Juber Kuber. Znači on mi je sad prijatelj iz 5B, pa ga pozdravim. I sve moje prijatelje. Vidite. Bože, boli mi ga. Sebo? Šta? Ne! Ne! Išao u grad sa tarobukom. Zaradio ja pare, svi mi išao ja u grad, u grad, da zaradim pare, da si nešto kupim, svi mi daju pare, za tarabuku, kupim ja tarabuku, lele 150 kuna. YouTube. Kuber! Pozdravljam YouTubera. Pozdravljam YouTubera. I pozdravljam svog prijatelja iz petog vete. Stavio mi je subscribe. I like, stavio mi subscribe, like, dobro, stavio mi je subscribe, jedan like, zato je sam i ja, sada ima tri pretplatnika, sada ima tri pretplatnika. I to je moj bratić, Damir. Damire, stavi mi like. Adrian, pozdravite. Vidi klipe. To je to, ljudi. Ćao.